Da dokažemo ko je najjači. I ko je najjači? Pa mi znam. Oni kažu da su oni. Dokazali smo pre da su pre čega šta je bilo. Ispred kafane ovdje kad su bežali. Nas 30. Stvarno? Da. Ne treba više. A nisi popio ništa? Pio sam te u noću sam trebao. A? Dunu je malo pravu. Pravu? Da. Šiti tako da. Ovo bi malo bliže da budemo njima tamo. I šta je bila onda? Pa. Žurije, čuješ, ej. Evo bi malo skakanje po lomanjama ništa. Ajde po žurije. Rukli. Da. Srti dobro. Pa. A da dokažemo smo najjači. Jel moramo da se tava? Mora. Što? Dedovina nam je preko, jel? Odgajio me deda za to da živiš, što radim. Da bi je nadima pojure. I kako bedno bojci gledaju na to, šta me? Oni, po nemogu lepe koću, smradu, ja ne obraćam pažnje, ja nikad znam. Treba četnih ovdje neki. Ko su ti? Ja sam Peto Panče. Šta radiš ovdje? Došao da gledam utakmicu. Samo to. Pa dobro, malo na ono nacionalistički spadi, tako to razumeš. Za Dražu, za Vojvodu Vuka i tako, razumeš. Oni su za Tuđmana. No jebo ih Tuđman, bre. Kako je Tuđman? Hrvatska bi nikad imala svoju državu, neće imati ni sada. Kažu da imaju. Ko? Oni. Pa da se mi ne probudimo. Reci mi, kako očekuješ danas da će biti? Kaći mi. Pa bit će krvavo. Jel'e? Da. Mislim ono i ovako i onako. Ti si ovdje vođa, šta si ovdje? Pa pio sam pre vođa, šta mi se povukao. Poljubite me u dupe! Ja idem u muzeo. Ideš? Da. A kako ti se bebo vođa? Ko mi na trčima da ga bijem? Koga bre da? Čime da nabijem? Nikad. A čekaj, ako budem gledati s druge strane, kako onda? Pa preći mi gledati. Šta im gledati? Varno. Ne treba ovako, idemo na mundijal, idemo. Udije vezu, udri Italijani, zdravo, neće kupički da pobegu. Bož ima. Oni bežu u Zagrebu. Ovo ima dva, tri ortaka koji su dobri, razumeš? Ima neki dobri. Ovo ima. Koji mogu zađu ono na crcu svakome, razumeš, imaju čuku. Ovo ostalo sreće. Ja. Sveta! Sveta!